dar ne znam, kdoj te trgal bude, bude, kdoj te trgal bu, trgala te, la te, janica de vojka, vojka, janica de
Milan, Bog poživi, Bog te živi, stoji petle. Barbena Svito, već se dugo častimo, gostimo i veselimo. A naše drage mladence, deli smo veliki trošek. Kako i oni sad počeli gospodariti bez igde ičega. Znači, moramo i svi skupo pomoć. A kako bomo to napravili? Moramo dare povrati. Morali se bomo prijeti za svoje žepe. Svati, dajte mi napelite kuharicu. Starašina, a kaj bi vi trebali? Jaj, gospa kuharica, kaj bi trebali? Ja bi trebali pogačicu, da mi moramo pobrati dare za naše drage mladince. Ja, ali a pogačici bilo treba puno truda da se je ona napravila. Joj, pa bu se našao nekaj za vas. Bu se našao? A je onda vam bom za to. Hvala, gospa kuharica. Jedni budu u boku, a vi svati znate svoje posje. Ali mora i vaša pomoćnica biti malo. Daj ti, pa se nek' njen dve na zdravlju. Nek' se u njen dve na zdravlju lijepo. Znači zdravlje! Ja i sve nam skupam. A moju korist! Ja zvašam. Nemamo pijete! I zvašam. Thank you.
čuvaj mi to siroće. Zato i Bog te živi. I vas, Gospod starešina. Moram ja i ti vas ostaviti, zdaj moram ja.